pa ti to gradi zadnje evo tri kola, nema, ne znam za poraz, vjerojatno su i malo živnuli sa dolaskom novog trenera, što očekuje nas teška utakmica, ti to gradi gori po nogama, svaki bod je veoma značajan, mi moramo ići maksimalno koncentrisani na utakmicu, maksimalno požrtvovano i nadam se da ćemo pisati na tri boda. Drago mi je što se to vidi, sigurno da sam velika je čast biti dio ovoga kolektiva, dio ovoga kluba, svaki minut koji odigram je za mene veliki plus igrajući za ovaj klub, tako da dajem iz kola u kolo punu podršku svim saigračima i nadam se da je to neki putokaz kako svi treba da rade. Nije bitno igraju ili ne igraju, svi treba da budemo za ovaj klub, da živimo za ovaj klub i da ga dižemo što veće grama.